Novim merama krizni štab je odlučio da je dozvoljeno radno vreme ugostitelja i drugih neprehrambenih objekata do 20 časova. Doneta je i odluka da nema razloga da drugo polugodište ne počne kada je i planirano, odnosno 18. januara. Ostaje i mera za PCR test za strance prilikom ulaska u našu zemlju. Da li se vidi efekti dosadašnjih mera, do kada će trajati režim koji je i juče saopšten i potvrđen iz kriznog štaba? Šta je sa dočekom nove godine? Neka su od pitanja za doktora Predraga Kona, epidemiologa. Dobro vam jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro vama i vaše. Kada krenemo uobičajeno od ove procene i efekta mera koje su na snazi. Pa dobro, mi se nalazimo sada u situaciji da smo imali praznike novogodišnje i božićne i da sada praktično tokom ove nedelje ćemo vidjeti kako je stvarno stanje, da li smo u nekoj stagnaciji, opadanju ili će biti blagog porasta, što je sve tri je moguće. Ono što se svakako očekuje, to je da ne bude niti blag porast, niti blago smanjenje, a stagnacija je nešto što takođe može da se očekuje. U svakom slučaju, epidemiološka situacija se poboljšava, ali još uvek je vrlo, da kažem, ne može više da se kaže da je vanredna, ali je nesigurna, nestabilna, povremeno i nepovoljna. Još uvek imamo puno ljudi na respiratorima, nikako ne možemo da govorimo da je dobro. A zašto ste produžili rad kafića i objekata koje nisu prehrambeni? Pa, znate kako, mi smo imali kao medicinski deo kriznog štaba restriktivniji predlog ranije, međutim ove mere su dale ipak rezultate i nema razloga za neku promenu nečeg što se pokazalo uspešno do sada. Tako da bitno je i ono što je izuzetno značajno da nema organizovanog dočeka takozvane srpske ili pravoslavne ove nove godine po julijanskom kalendaru 14. Dakle, važi isti režim kao i za ovu internacionalnu novu godinu. Potpuno isto, jer to jesu zaista mesta gde može doći do transmisije i pogoršanja. I u ostalom, i ovi praznici slave prvenstveno, koji nailaze takođe, treba i dalje sprovoditi u okviru užeg dela porodice. Dakle, mislim da je to prihvaćeno, takav je utisak da je uglavnom to prihvaćeno od stanovništva i to je jako dobro. Mislim, to pokazuju zapravo ovi rezultati. Pitanje je da li bi bilo bez mera tako, malo je verovatno da bi bilo isto. Dakle, bilo je neophodno da budu mere, da kažem, zabrane organizovanog dočeka nove godine i repriza, ali ipak sve u svemu ovo ide na bolje. Ali ukoliko sam shvatio dobro, nije još vreme za opuštanje, iako su produžen rad ovih prodavnica koje nisu prehrambenog tipa. Da, svakako, neprekidno treba i dalje održavati distancu, nositi maske u zatvorenom prostoru, voditi računa o pranju ruku i dezinfekciji ruku. To je nešto što mora da nam uđe u naviku još dosta vremena. Vidjet ćemo kada će to biti moguće i takve mere razmišljati uopšte o tome da se skidaju. Znači, prvo moramo da dosegnemo kolektivni imunitet, a dotle moramo da koristimo. Da li ste na sastanku kriznog štaba razgovarali o velikom broju preminulih lekara, vaših kolega, postoji neka analiza o tome zašto je toliko lekara i drugog medicinskog osoblja preminulo? Bilo je govore na kriznom štabu i ovo sad kažem i moje lično mišljenje. Mislim da je to krajnje ozbiljna tema koja zaslužuje temeljnu proveru podataka. Bilo kakve paušalne ocene nisu prihvatljive jednostavno. Zašto to kažem? Prvo, treba videti zašto je ta dinamika se jako promenila. Znači, mi u početku nismo imali toliko umiranje lekara, to je jedna istina. To se pojavljuje poslednjih mesec dana izrazito. Treba uporediti dinamiku tog umiranja sa dinamikom umiranja u opšte populaciji, zatim letalitet, to je umiranje
u opštoj populaciji uporediti sa letalitetom umiranja među zdravstvenim radnicima. Postoji niz raznih ispitivanja koje tu treba uraditi. Prvenstveno treba vidjeti ko je od tih koji umro bio uopšte radio u crvenoj zoni, koliko tu ima i stomatologa, koliko ima onih koji su bili u penziji. Dakle, da li su pokrenuta već ta istraživanja i koliko je potrebno da se urade analize? Pazite, svakom pojedincu koji je pozitivan uzima se epidemiološka anketa. I to je nešto što se rutinski radi. Tako da je svakom umrlom ili bilo kome takođe su prisutni ti podaci. Kod velikog broja podataka u opštoj populaciji ne zna se kako je došlo do zaražavanja, ali ima i deo toga kod kojih se zna. Tako da je, recimo, mislim, to su sad pojedinačni slučaji i teško je tako pričati. Ta analiza podrazumeva da se sve to pretraži. Šta to znači? Recimo, mi znamo u okviru tog dela gde imamo zaštitu, ozbiljnu zaštitu i zaštitnu opremu, da su glavna mesta, moguće mesta zaražavanja, mesta gde se sedne da se popije kafa i da se kratko odmori. I to je više puta pominjano od samog početka. Ali da ne bi to... Ali postoji neka naredba upravo za medicinske radnike da to ne sme da se radi, da li to neko kontroliše, povećava se rizik, naravno i za njih i za sve. Ne, kako da ne, postoje vrlo striktni načini korišćenja opreme i gde se koja oprema koristi, u kom prostoru. Mi imamo činjenicu da imamo veliki broj osoba koji su bila na respiratorima. Svako mesto gde se vrši intubacije i gde se daje kiseonik pod pritiskom je mesto gde je visoko prisutan virus. Dugotrajno izlaganje takvom mestu takođe je povećan rizik. Dakle, da bi se došlo do stvarnih podataka, mora ozbiljno da se prvo, za bukvalno svako pojedino lice, vidi da li je uopšte bio u crvenoj zoni. Znači, mi imamo, neću sada prozivati nikoga, ali jednostavno imamo određene klinike gde se zna da je više zaražavanja bilo izvan klinike nego u samoj klinici. Ja to ne govorim zato da bi sugerisao da i takvih mogućnosti postoje, ali je pristup tome potrebno da bude ozbiljan i on će biti. Znači, ti podaci postoje. Konkretno, znamo da se prikupljaju u Ministarstvu zdravlja, dakle, doći će vreme kad će se to analizirati, kao i ostalom i sve ostalo. Druga tema, zašto mislite da ne treba da se pomera početak školske godine? Pa nema ni jedan epidemiološki razlog. Zašto? Zato što mi i kad smo zatvorili, to jest predložili da se ranije napravi raspust, mi smo to predložili prvenstveno da pomerimo sezonu gripa što je moguće više, da izađemo iz ovog maksimuma COVID-a i to je uspelo. Sada kako izlazimo polako, nema nekog posebnog razloga da se to dalje pomera. S druge strane, mi smo prikazali to u septembru i oktobru da to vrlo dobro funkcioniše i da se zaražavanje dešava izvan škole, s tim što kad je masovno u cirkulaciji virus, onda se dešava, može dešavati zaražavanje u školama, ali je to tada prekinuto. Tada je, kad je to tek počelo, tada je prešlo se na online nastavu. Nema nijednog razloga sada da se to odlaže, tako da će to zavisiti od konkretne situacije. Sve će biti isto, bit će opet podela na grupe. Ukoliko u jednoj grupi se pojavi jedan slučaj, onda se ništa posebno ne radi, osim što se izdvaja. Ako se pojavi dva slučaja, onda čitava grupa ide na online nastavu. Imamo naizmenično online i nastavu u samim škole od 5. do 8. razreda. Možemo li da kažemo da je ovo definitivna odluka ili postoji još prostor da se u narednih 7 dana nešto promeni? Ne.
Mislim, pazite, uvijek postoji mogućnost da se nešto promeni, ali je ta mogućnost ekstremno mala. Što se tiče srednjih škola, tu ide na nedelju dana ta izmena. I to isto mnogo zavisi i od same organizacije u okviru škola i preko Ministarstva prosvete, jer to direktno mi nemamo ništa protiv u okviru medicinskog dela da se bilo šta prebaci na online nastavu, samo smatramo da to društveno ukupno gledano je veća šteta nego korisno. Počelo je prijavljivanje građana preko e-uprave za vakcinaciju. Licitira se sada o datumima kada bi to moglo da počne. Kada bismo i mi koji želimo ili ljudi koji žele da prime vakcinu i koji nisu u rizičnim grupama to mogli da... Da, ja sam dobio na neki način podsjećanje mojih kolega iz medicinskog dela kriznog štaba da o vakcinaciji i o samoj organizaciji vakcinacije postoji drugo telo koje to sprovodi i da mi samim tim ako dajemo odgovore predstavit ćemo se kao telo koje je odgovorno i za koordinaciju vakcinacije. Ali jasno vam je da svi gledaju u vas. Ne, u redu je to, ali treba jasno da bude da i očekujem da će uskoro da se pojavljuju ljudi koji su upravo zato odgovorni, posebno koji se nalaze u tom Nacionalnom komitetu za imunizaciju. I ono što može sad da se kaže je da je ono što se očekuje, to je da bude... Svake nedelje, dakle, pristiže količina Pfizerove vakcine, svakih 7 dana, a ono što se očekuje još do kraja januara, još 500.000 doza Sputnik V vakcine, znači ruske, i oko 1.000.000 doza Sinovac vakcine, Sinopharma iz Kine. Prema tome, kada dođe do te situacije, onda će to sasvim drugačije izgledati nego trenutno. Znači, povećat će se broj vakcinalnih punktova. O samim vakcinalnim punktovima takođe je bilo reći, bit će pripreme takozvanih većih vakcinalnih punktova. O tome je već bilo reći u javnosti, pominjao se i sajam i određeni sportski centri gde bi to moglo brže i efikasnije da se radi, ali opet mora da se koriste ekipe iz domova zdravlja, tako da to opet utiče na organizaciju domova zdravlja. Možemo da očekujemo u budućnosti i da u kriznom štabu bude neko od predstavnika upravo ove organizacije koje ste rekli da govori o samoj vakcinaciji i imunizaciji? Pa, koliko ja znam iz kriznog štaba, nisam siguran. Dr. Đerlek je, da kažem, vodi taj koordinacioni tim. Nemam ništa protiv koga god da on odredi da komunicira sa javnošću, to je dobro. Svakako, svi iz takozvanog NITAG-a ili mi ga zovemo Nacionalni komitet za imunizaciju takođe, ni batut, ali sve u svemu, suština je što je to dinamičan proces. Mi u samom početku možemo biti zadovoljni sa ovim što je do sad urađeno. Jedna količina je, koliko ja znam, stigla juče, znači preko 18.500 doza. Dakle, to odmah ide u korišćenje, prvenstveno za zdravstvene radnike i za zaposlene i stanovnike domova za negu starih, ali sa dolaskom masovnije količine odmah će početi da se i koristi ova prijava što je stigla i pratit ćemo. Doktore, neposredno nakon što ste vi primili vakcinu, pitali smo vas da li je bilo neželjenih efekata, evo sad je prošlo neko vreme, da li se promenilo, imali neke reakcije? Ja ću u četvrtak primiti drugu dozu, tada mi pada, nemam nikakvih neželjenih efekta što se tiče vakcinacije, ne bi ni znao da sam je primio, to sam skoro zaboravio. Kakav je vaš stav o lekarima koji odbijaju da se vakcinišu i govore o tome? Vidite, mislim da uopšte ne treba obraćati pažnju na to, to je moj stav. Ima onih koji su vrlo energično, ne mogu to da prihvate, ljute se, ima onih koji krajnje oštro reaguju.
Ne mislim da imamo vremena za takve rasprave sad. Ove vakcine su sigurne, dakle bezbedne, efikasne, pokazuju se i efektivne već. I na nove sojeve koronavirusa? Čak i na nove sojeve, to je isto bitno reći, to se za sada zna samo za Pfizerovu, ali u svakom slučaju verovatno i kod ostalih tako. Prate se, dakle vidite da se prate sve izmene virusa, to je isto jako značajno, jer je to će biti sastavni deo budućnosti, da se menja eventualno sastav vakcina u nekoj budućnosti. Mi treba da razmišljamo isključivo o tome da idemo i dalje napred, znači samo da sprovodimo vakcinaciju, jer nama je cilj da povećamo kolektivni imunitet i da sprečimo ponovno dizanje talasa. Ako se tam se već i dese još neki talasi u proleće, oni treba da budu neuporedivo manji nego što je bio ovaj, da kažem, jesenje-zimski. Ako je moguće i da sprečimo. Dakle, ako budemo, to sve zavisi od brzine dolaska vakcine i zavisi od našeg stepena organizovanosti, ali i od odziva. Pričati mnogo o tome kakva je koja vakcina u javnosti, ja mislim da to treba prepustiti samim izabranim lekarima i odluku prepustiti pacijentu sa izabranim lekarom. Ali pominje se upravo i u kontekstu toga da li ćemo moći da putujemo i da li će, na primjer, članice Evropske unije uvažavati i priznavati određeno cepivo ili će zahtevati da ljudi budu vakcinisani upravo onim koje njihova zemlja propisuje. Da, vidite, tu mogu da odgovorim samo ono kako mislim. Međunarodni zdravstveni pravilnik utvrđuje eventualno obaveznost neke vakcinacije prilikom putovanja u takozvanoj traveler medicine, to je putnička vakcina, i ona za sada postoji samo za žutu groznicu. Ostalima su uglavnom to preporučene vakcine. Ne vidim da će tu biti neke velike izmene, a same zemlje i s druge strane bilo kakvi veliki događaji, okupljenja kao što su masovni sportski događaji, imaju pravo da još dodatno potražuju vakcinisanost protiv određenih bolesti. Tako da vi imate, recimo, kad je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu, moralo je da se sprovodi MMR vakcinacija. I naši ljudi kad su išli... Da, ali drugim rečima, da li jedna zemlja može da zahteva određenu vakcinu? Može. Dakle, neće vas primiti ako ste primili, na primjer, kinesku vakcinu, oni traže Pfizerov. To ne bi smela, jer praktično svaka zemlja utvrđuje s kojom vakcinom se vakciniše i ako je referentna ustanova, kao što je kod nas Agencija za lekove i medicinska sredstva, odobrila tu vakcinu u toj zemlji, ne bi trebalo da u međunarodnim razmerama se ta vakcina ne prihvati. Hvala vam najlepše na objašnjenju i na vremenu koju ste posvetili, dr. Gledac iz RTS-a. Hvala i vam. Mi vas pozivamo da ostanete sa nama posle vesti u 9, saznaćete.